kakav miris, čovječe, nemić. Džungla, burazir, džungla. Slabosti to sako. Ma neću te pipnem, šta se sekiraš? Gledaj da je hodaš, gledaj da je hodaš, nemoj da ti bude slamarica opet kriva. Imaš, mnogo imaš. Ne znaš gdje su ti pare. Gdje su ti pare? Čekaj, brate. Pa ti bolje znaš od ovog tvog brata što te zafrkava, znaš? Čekaj, bre, sedi. Lele, iza dente, ja sam se to da. Lele, tetkino, manetko, no ne, manetko, no veliko. Ja sam pa sam sam ponazila neko mi je od ti nema te trast da te čeka, lele, ne sedi. Ajde, sedi malo. Ne sedi, izlazite napolje. Dobro, ajmo napolje, nema ajde, vez. Ajde, nema pude tu da sedimo, lele, ja sam ponazila neko mi je za neko temu pomičio. Neka si sama pomišli. Pomičimo, gde si ti temu? Što nisi se torla gore? Neka se... Sejte. Lele, Bože. Lele, kako ja se to zapodila, to si tražim nešto tamo. Sejte. Ma ti ne znaš odak se i kako se zoveš. Pišemo se na... Kako se zoveš? Aca! Ne znaš. Pare smo tamo rekli da stoje, sad ih nema. Gde si odnela? Pa ne čekaj da se razberi. Sedi, tetka. Sedi od mora. Pusti ovog. Ovaj ti ništa ne valja. Ti si za njega... Premija. Ti si za njega premija. Premija, ja sam... Premija, ja tetko. Ja sam koliko godine imam sine. Pa dobro i pamti to sve sama, pa sve sama. Tetko, nema ko da te pazi. Malo samo hrana, malo život, malo druženje, ti bi živnula. Mani, kako da ne. Ono se najela lebac. Jeste na lebac, a šta si se ti najela? Da, pa neće te pipam, nemoj da se hvališ. Mani, ja sve znam. Što si u ovo burla? Što si u ovo burla nadala? Jes, malo sutra, sam ga nametno na novina gore. Ovaj. Ne bi te niko poželao tako. Nikog, samo... Ja sam pa vidio da si šnjom nešto tražim. Gdje li se gdje to? Pa ima se 200 kec, 300 kec. Ako ti zlata para tamo. Uvijek. Pare tamo ne. Ti se zlata i kutu za neku veliku kec. Ok. A ti si to gubil, ja sam to nisam pokazala. Jesmo stavili u Normanci.
Šta ti je bre? Ne jedi govno, nego pako se i pe. Ne ždi da mnogo. Teško, pusti ga. Jede, jede sebe, jede druge. Pusti ga. Dobro, ja ne diram ništa, ali kažem. Pa mislim, ej bre. Do... Ne znam šta je. Kaže, mora da idem. Idi. I onda kad smo se čuli, kažem, evo doći ja. I ja, evo, sad ću da zovem ovo tamo i da kažem da ostanemo i duže ako treba. Da malo sredimo ovo i tako dalje. Znaš šta ličeš? Sedili, samo se zapali. Koga ti tu našao da vaspitavaš? Nego pomozi, šta bre ćuti? Pa pomozi ako umeš i možeš, nemoj da, da deliš pamet bre, nemaš je bre, nemaš šta da podeliš, sem tvoju tugu i nervozu bre. Ko da smo svi, pa, pa ako neko treba ovde da grdi, to je tetka bre. Kako si ti, kako mi živiš, kako osjećaš, vele ato, vele ato, vele ato. Tetko, sad nešto kažem. Kad god sednem na terasu, pa zapalim tamo malo neku vatricu, imam neki roštilj kao malo, i, i kad ostavim onaj miris onog drveta, ja se setim Pirota. Da Pirota? Setim se Petrovca, mislim kažem Pirot, mislim na Petrovca. Petra. Setim se ovde kao dede i babe, kad sam bio ovde, kad... Znači, ja, se, ja, ja jedino čega se setim, setim se babe i tebe. Nemam koga tu drugoga. I ovaj... I sad on došao tu nešto da se pravi pametan. Jel? Pa čekaj bre, pa mogo je svake godine dođe po dva meseca pa da radi nešto ovde. Šta praviš pamet? Tako da robotim te neokošeno, ja drugoša opnem. Da mi pa okose, pa zbiram, pa idem na čovjecita, pomagam, a sva poče da ne mogu. Poče da ne ti mogu. Poče da ne možeš u 82, a ja ne mogu u 48, tetko. E pa ne možu, ne možu, ja 82, 30, ja koliko. Pa, e, malo li je? Ma ne malo, ma to sam se izmučila, sinko, pa dobri pamet imam, dobri te ljigam tu, dobri živim, imam se drg život. Ma je, vidiš. Ti si za njega, bre, carica, milica, bre. No, nani. Niste heroji, heroji. Na koji? Za Kostina na robote, Kostina na robote. I vi se mučite, sinko. Ko je, tetko? Ma kak se muči? Ma nije, ma nema veze, to ne, ne može to se porediti. Vi se mučite se. Ma ko se mučimo? Sedimo i... i matre... Sedite i ručate, levi imate, sedite, pare imate. Sedite, ma paš. Sedimo i mučimo jedne druge. Eto, to radimo. Lene, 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 aco, lene, aco, moj, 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 tužan i zlatano detence. Tebi sam nade se volela i moja mama te volela samo, aco, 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 aco. Znaš ti dobro. Nisam ja to onda možda i razumeo kako treba, onda sad mi to došlo iz dupe. Šta ti je došlo? Iz guzice. Ja pa ležim i nešto tražim tamo. A dobro vide kad mi će reći će daj da su. Dobro vidio sam. Dobar raga. Tetko, da ti nešto kažem. Ja sam rekao tati. Aha. Ima tamo neki lekovi. To treba ako treba da se stavi u kesice u svaki dan da popiješ te tabletice. To nije ništa strašno. Mislim, to nije nikakav jak lek. Ali mnogo pomaže da imaš koncentraciju. Da... To. E, jer pazi, tebi je, hvala ti Bože, što kaže da se krstim desno, dao ti je Bog zdravlja, ali pazi, sigurno ne ideš dovoljno dobro, nemaš apetit, ne može samo na lebu da se živi, patrijarh Pavle jede leba svaki dan, ali on je patrijarh Pavle, ali mislim, znači, treba malo i vitamina, ima tamo i vitamina, sam rekao, i mislim, stvarno, eto, ti samo malo, kad bi malo vodila računa, ono što se tiče te hrane, ono što ti baš kažem da... Tebi bi bilo lakše. Ja si nidi male, male, nekaj da rukovodi s mene, malko da rukovodi, pored mene da, ja bi bila Pa to ti kaže. Ete, to je. Evo ga. Sedi kući, gledaš, rešava u krstene reči, ne da ništa. Možda dođe ovde, šta mu fali? Ovde miriše, ovde je lepo, ovde se lepo spava, ovde...
ovdje malo treba, ja kažem, da se, evo, da se dogovorimo, da pozovemo ovog drugara. Ako treba da izbuši vodu, da izbuši još, da napravimo pumpu, da struju, da vodu da imaš. To da napravimo, pa to ti treba. Hajde sada ti pričamo o televizijama, šta će mi televizija, voda mi treba. Treba, šest voda ima, samo treba da se malo pomogne ušte. Samo malo treba, tetko. Malo treba jer eto šta ti kažem. Nema kusinka. Pa, tetko, ukratko da ti kažem, ja sam, znači... pa ništa, evo ovako, znači, ćerka Nevena, ona je htjela da dođe. Mi smo se dogovorili. A ja mislim pa i ona će dojde. Dogovorili se mi? Aha. Znaš kada smo razgovarali? Dogovorili se mi kad ona dan, dva ranije ovdje dobila temperaturu i upalo grla i leži kući, ima temperaturu. Tako da mislim ništa od svega toga. Nažalost, a baš bi volio da je došla da malo da vidi, dođe, da vidi, malo da dođe, da vidi, da zna vidi ko kraj. Je, da vidi gdje, da vidi, da mislim... Da vidi ti je kraj, a ne drugo. Ona jadna samo zna šta je televizija. Pa drugo ne zna. Ona ne zna šta je život, sirota. Ne. I baš mi je žao, ali vidi ovako, nema problema. Znači, ona će doći dobro krajem augusta. Ako neka dojde. Dogovorit ćemo se, napravit ćemo nešto, ne mora nešto da uradim, definitivno. Ja ništa ne mogu da mi... Ne, tetko, ništa ti, ništa. Ništa, to... Nemoj ti da se ništa sekiraš oko toga, A gdje je tata spavao sinoć? Nekad je spavao tuka. A ti spavao ovdje, a? Kako je to pao? Nije popio pa se razbio. Ne znam. Ma 100%, sve mu krvavo. Jao šta mi radi? Jao šta mi? To je dete, to ko da ima 7 godina, a ne 70 godina. Odvaleno sam se zamučila i zašto se mučim, ali te dobro mi je, dobro mi je. Te tu samo nešto opošila protiv. Jeli, tetko, a komšije ovdje, ali te pazili ti? Pazili. Te mogu se da mi opokose, od njime paze. Čuvaju me, ja ako vidim nešto, ajde, prije. Voda roboti, mačko. Pa kako ne? Morate kada budem, isto daleko, nemam drugog, samo jedino vas, perini ti gore. Živjeli smo mi suli, no ni, vi veđi kude su cari za telo, ni tvrdoglavci. A javili li se, dolazili? Jok! Tvrdoglavci li ti kažu? Niti se javlju, niti misle da dojdu nekada. Njim ne treba ništa. A dobro. Tako ne treba, ja dok sam ja... Jesu svi oni u Poganovu, gde su? Dimitrovgrad? Dimitrovgrad. A svi su u Dimitrovgrad. A ko je, imaš nekog u Poganovu, ko je ostao? U Poganovo ne znam koji, nema niko. Ništa. Nema niko, znači žene, ne. Deca, svi su otišli u... Ovdje u Dimitrovgrad, tu baš, nema ništa. I oni su propali pa... Sigurno su siromašni, pa, ali sigurno rade negde. Pa nema ništa, lele, mi ću, tebe, oni, aco. Ti si mi jedini, tvoja mama, moja mama za tebe, umira se. Da. Da ti ja sam pozaboravila toliko da kad mako deliš se denom pa mića. Kad dobro ti ide, kude ti ide, zaboravljam. Ma dobro ti kažem, pazi, to ide s godinama. Ali ono što... Ti meni tamo sklonila sve stvari i sok i vodu sa stola. A? Pa? Sad si sve sklonila sa stola. Pa sam sklonila. Sve? Nisi ga podeš. Jeste, ću usnim. Te da nađem. Nema nigde. Pali svetla pa viću gdje. Jel upalje frižder ima, ja sam išao, idem sad da uzmem, donesem, ima tamo, kupio sam nešto hrane, mesa, levo desno pa da to stavim. Tetko, jede li ti kako? Jela sam pa. Kako si jela? Lebac. Pa lebi. Sleba? Leba. A ima. Jedeš kiflu sleba. Jedem sine, ja da ne jedem, ja ne bi bila tetko, živa. Tetko, ma znam da jedeš nego, ajde ne ovako. Ne bi bila živa. Čekaj. Jeli zjele, gdje može se napravi neka vatra i neka struja? Koja vatra? Evo ti ću poneti da pravi vatru struje.
Je li, tetko, da napravim neku supu malo, šargarepu, malo da je skuvam. Imaš, morate ovdje i na... Da ti, da, ne, da ti skuvam nešto. Ne možeš ništa da uradiš danas. Zašto? Sad ideš dole. Ne idem ja dole uopšte. Polako. Neka će ide da. Pa, zvali su me tamo da, da idem da spijem ovaj tamo, pošto ima, ima mesta u, u Nokine. E, vitamin i to, svaki dan, jeste. Šta jeste? Znala posle 2 minuta. Nema veze, da, rećemo komšijama da joj daju to, jeste. Ako treba. Ako ja, treba. Ja tamo, dadaš mi tri mi tableta, dadaš te, ja ti dadao tam. Ako, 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 ne, boja ti oni svaki dan daju da popiješ, tetko, do, apsolutno. I kažu mi, dojdi sad, do čast jutre. Kad... E, tako, tako, tako. Ja, ja idem. Svako jutro, ja nema tu šta, to, ovo je vitamin, ovo je kao limun. To je samo sok, ali ima vitamina i to je dobro za, za, da za apetit. Za staroga čovjeka. Za, to je dobro za apetit. I vitamine, i da popiješ to, i to ti je dobro. Lele, aco, lele, aco. Do nek štivo, maco. E, tete. Do ćosnici. A? Do ćosnici, ok. Do ćosnici. Znaš li kada su ćosnici? Ne znam. Gdje zaboravim. Ono sve ti znaš. Aj daj na mačku tu nešto da ruča, viš ne je ulovila pa, poganca. Ja nego da pustim nešto s njom, i ne gledam. Zaboravila sam deka četka. Dobar, tetko, pa... E, pa pošto dolazimo jednom u 20 godina, kako da zapamtiš? Pa ne može vi mnogo često da odite. Do, čest, svaki 20 godina po jedan put. Mnogo često, pa mani, mani. Dobre. Samo da kucnem u drvo, lepo mi izgledaš. Jeli? O, tetko. Pa ima po. Bolje od njega izgledaš. Pa ja ti kažem. Dva put bolje od njega. I drugo, dobra si žena, pa si samilosna, pa razumeš, pa si razgovorna. Ovaj samo jeda ko da je kuće koje nije jelo. O, nemoj, nemoj. Ja sam tu, stvarno sam dobra. Ne da, dok ja, neka, ti kažeš, nego ja si... Ma ja ti kažem šta sam vidio, a poslije šta drugi pričaju, to je druga priča, mislim, prema tome... Vidjaju svi, dobre si, kaže, i držiš, dobre si, i ponašaš, dobre si, to me je dene samo kosila, sada reko će dojde, a Mića će dojde, pa će kosi, odmah reko će dojde. Ko je Mića, pa, ta, on možda okosi jedno dve litre piva, litar vinjaka, će da kosi tri litre vina, to će da kosi, ali da kosi travu teško. Travu, travu da kosi. Teško da kosi. Nikad će dojde Mići će ti okosi, odmah reko će kosi. Ja ću ga reko pa karom da mi kosi. Ma, nema toga. Nema reko ništa. O, to je brašno, nema lep da bude. Nema. E pa sad, drugo, ko će kažeš? Je li, tetko? Kako ti je devojče? Ko je devojče? Pa li imaš čepu? A, to je devojče, pa ima devojče, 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 devojče. Pa čerka Nevena, dobro, ona živi. Da ja ne bih inače dojde. Pa ja, kažem ti, mi smo se dogovorili, ona je pristala, međutim ona je sljedeći dan otišla kod lekara, zove me ujutru, kaže evo me kod lekara, mnogo me boli grlo, ima, ima gnojnu, gnojnu upalu u grla, ima temperaturu i ostala da leži. Nije strašno, proći će, ali dobro, mislim... Dobro, noće prođe, ali došto ovo mentalno... Pa eto, ja sam hteo da dođemo, ima... Da vidi tuva... Ma da, da omiriše malo, da, da vidi... Da vidi, kako izgleda tuva... Tetko, ona kad je bila mala, tata je njoj pričao svoje doživlje kad je bio mali. Ona zna i one kučiće kako su se zvali, i Mingu, kako se ona, ne znam, ja zaboravio sam. Znači, i, dede, njoj pričao doživlje kad je bio mali, kad je išao čuvao ovce. Znači, Nevena je kao beba pred spavanje slušala te priče, mesto onih glupih priča. I pamti, i pamti. I pamti, znači. E sada, bilo bi dobro da dođi da vidi gde je košarište, gde je vir, gde je kuća, gde je sred selo. Da vidi, da vidi, da vidi. I sve da snima, da snima. Pa ja, evo, ja sad se uzao da snimam malo pa da, da čisto onako zabeležim to, ali da. Mislim... On viđa te karaboteše. E, i ona je, znači ona je završila treći gimnaziju. Pa dobro. Ima sad još jedan i posle, daj Bože, fakultet da upiše, eto. No ne, neka traži čoveka da si živi nekako. Tačno, upravo. Pa traže i ona, otkud znam, današnja deca to sve drugačije gledaju, nema više. Jer deda ima s nju. Ranije su, kako da kažem, devojke i momci udavani tako što su roditelji dogovarali. Kad sam ja bio u moje vreme, onda smo se mi tražili međusobno.
A sada ko zna kako je, ja nemam pojma. Pazi, tetko, ona kad ide uveče, recimo, kad je subota, nedelja, i idu da se zabavljaju, šta znam, idu u grad sa drugaricama. Znaš kad oni polaze? U 11 noću. Tika. Znači, tek u 11 kreću, a dolaze u 5 ujutru. Onda spavaju ceo dan. E sad zamisli ti da oni nešto treba da prave, da kose, da žanju, da rade, pa ne bi imali leba da jedu. Da ne bi. Ne valja to ništa. To je generacija koja je, nažalost, ponašaju se onako kako se ponaša tamo u nekoj Americi, levo desno. Ali nažalost to nije tačno. Amerikanci tako ne rade. Ja sam bio u Americi. Amerikanci rade, bre. Ja sam bio i meni kaže taj direktor te firme. Kaže, moja deca, oni su neka srednja škola, od ponedeljka do petka, do četvrtka, nema televizije. Nema. Znači, on dolazi iz škole, onda uči, večera, opet malo čita, ide da spava. Nema televizije. Tek u petak i subotu možda gleda televizor. Vidiš? U nedelju nema televizije, mora da spava, jer ga čeka ponedeljak. Tako rade Amerikanci. A kod nas, oni su nama uvalili bajku i priču, naša deca poludeše, a roditelji jednostavno nemaju. Da je Nevena živi sa mnom, možda bi ja, ne znam, uspeo da je malo ograničim. Ona živi s majkom i rekao bih da ima jako puno slobode. Radi kako hoće, radi šta hoće. Mama više ne može da je zabrani ništa. Prvo ona je devojka koja je veća od mame dva puta, mislim, ona je krupna, znači da je bije ne može. Da je stavi u ćošak, da kleči na kukuruzu ne može. Jednostavno mi imamo sada da, ona jednostavno sada kroji svoju sudbinu. E sad, onako kako bude bila pametna i kako bude bila radila, tako će biti u životu. Drugo, danas, nažalost, mladi muškarci, momci, koji redovno završavaju školu i tako dalje, kad završe, oni ne mogu se zaposliti, nema posla i tako dalje. A bili su vredni i sve su radili. A imamo opet ove bogataše čija deca i ne mora ništa ni da rade. Tata im kupi diplomu, da im biznis, mlate pare i šta se sad dešava? Devojke shvataju da šta ima da uči kad toga nema koristi. Šta će joj neki doktor koji ima malu platu? Ona traži nekog bogatog momka da se uda da bi mogla da kupuje sebi odela, odeću, šminku i tako dalje. Prema tome, ne valja ništa. Jedino, koliko ja vidim, jedino što je zdravo u glavu, to je ono što živi na selu i što se ovde rodilo. Još uvek je to zdravo, ume da radi, ume da pomogne, ume da ceni, zna kako se teško dinar pravi. A ovo tamo? No, ništa ne. Ma čeki, to je samo ajde da legnem i ja zine i ajde hrani. Ajde odgore. Kad joj treba da se obuče, daj nemam šta da obučem, daj mi pare da izađem i nažalost, gradska deca su upropašćena načisto. Eto, to je, tetko, strašno. Tetko, popi to. To da popiješ. Čuniću! Alo! London! Alo, London! A, tetka, genija.